U Trebinjskom kulturnom centru počela je šestodnevna radionica Mozaika koju vodi Ljiljana Ravić, akademska slikarka iz Beograda. Radionica je okupila djecu uzrasta od 7 do 14 godina, a trebinjski mališani upoznaće se sa materijalom, prirodnim kamenom i staklenom venecijanskom pastom za mozaik, tehnikom indirektnog mozaika, obradom kamena, izlivanjem, okretanjem i pranjem mozaika. Ovo je u stvari prva saradnja između dva kulturna centra, između Kulturnog centra Novog Sada i Kulturnog centra Trebinje. U Kulturnom centru Novi Sad radim, mislim, već jedno 10 godina, radim sa decom i držim dečije radionice i onda smo došli do ideje da napravimo jednu saradnju i koja je, evo, realizovana i uspešno se odvija, tako da je ovo po prvi put da deca ovde imaju priliku da vide ovakav tip radionice. Kada kažem ovakav tip radionice, mislim na to da se u potpunosti upoznaju sa tehnikom mozaika. Već od oko 6. i 7. godine dete je spremno da ima fokus na rad i da ima koncentraciju, a inače mozaik je jako jedna dobra tehnika baš za decu, jer se tu razvija moć percepcije, zapažanja, stvara im se fokus i negde kroz rad sa decom, taj dugogodišnji, vidim koliko im se pažnja onako izoštrava, koliko zapažaju neke druge detalje onda kroz sam taj rad, a i ujedno igra i kroz to nauče mnogo toga i nekako im se otvaraju neki putevi. Meni je sjajno što već imam sad neke moje male devojčice koje su došle, na primjer, sa 5 godina kod mene, evo sad upisujemo akademiju. Deca sada rade isti proces kao što ja u svom ateljevu radim i stvaram mozaike. Ništa se ne razlikuje. Na istom smo nivou u ovom trenutku i potpuno ono kako ja radim, tako sada rade i oni. Mi provedemo 2 sata i imamo svaki dan od 6 do 8. Evo i večeras ćemo se opet skupiti u kulturnom centru i deca su sjajno, dođu čak i malo ranije.